treći nedelj je prvi meč i utisak ostavio je insajder Čeda Jovanović. Čudimo se, jer moguće da je crkva u tome učestvovala. Pa falsifikovali su patrijarhovu uskršnju poslanicu 2003. godine. Dopisali su tekst. Osudili reformatore koji bi da reformišu Srbiju. Mesec dana posle 12. marta. Ko je falsifikovao, koga i šta, nisam vas razumela ništa. Pa u tome je problem, što će morati sačekamo još 5 godina, da bi ljudi mogli tako nešto da razumeju. Pa ko? Pa pukovnik Amfilohije Radović, na primjer, on. On. Da li ste posećivali Dušana Spasojevića u zatvoru? Pa ne, nisam. Mislim, odlazili ste u zatvor, ali zbog čega, ako niste posećivali Dušana Spasojevića? Pa šta, koji bi vas odgovor zadovoljio? Evo, ja ću da vam učinim tu uslugu, pa da... Pa nemate šta mi činiti uslugu, znači pitam vas lepo mi odgovorite. Odgovorio sam onda. Hoćete kažete neko sad ceo izmislio i krenuo kampanju? Da, baš to hoću da kažem. I to ne neko. Nego to zločinačko udruženje. A vi nikakve veze niste imali sa svim tim? Odgovorio sam na to. Ste nekada družili sa ljudima iz Zemunskog klana? Ne, nisam se nikad družio sa ljudima iz Zemunskog klana. Pa ko je to besmislica? Pa ko normalno u Srbiji to može da veruje?